E pa podsjetili smo se na jednu duetsku pesmu dvoje mladih, talentovanih, jako uspešnih ljudi. Džidža ne može da dođe, ali je došao Savo Perović, moj današnji gost. Nije bio dve godine u Grandu i evo, mi smo tu uvek za prave vrednosti da se podsjetimo gde su i šta rade naši pevači. Dobrodošao, Savo. Dobroveče i u stvari, ja, vidiš, dobroveče, dobar dan. Ja sam toliko zbunjen, prvo što sam ovde posle dve godine. Iskreno ti kažem, u šoku sam. Nismo dali šećer, ali si dobio vodu. Da, i nisam mogao da odbijem, jer bi to stvarno bilo ružno od mene. I ja bi ti se naljutila, i to je tačno. I ovaj, s druge strane, stvarno nešto kao izbegavam u zadnje vreme da se nešto medijski eksponiram, nešto previše, ali ovaj, pa ne znam, malo sam se, valjda zbog korone i svega, onako, odlučio sam malo i da se i ja povučem i da se posle, ako Bog da, vratim nekako drugačije. Šta to znači drugačije? Ja sam čula da se ti uključio u jednu, kako bih rekla, drugu granu privrede. Znači, nije estrada u pitanju, nego je u pitanju industrija lepote. Pa da li si se ti povukao ilegalno da bi se ulepšavao po ceo dan? Pa nije baš tako, baš da bi se ja ulepšavao. Više sam u fazonu da ulepšavam neke druge. Ja sam običala da ću doći, da se malo šalim s tobom. Da, da. Dobila si poziv i ja, naravno, čekam kada ćeš doći. Da, započeo sam totalno nešto novo i drugačije s obzirom da je situacija takav kakva jeste. Otvorila su mi se neka druga vrata. Ono kad ti se zatvore jedna, otvore se druga. To je kod mene uvek nekako standardno. Ali i tako da sam se super snašao u toj industriji lepote, da kažem, u jednom salonu lepote kozmetičkom u Novom Sadu. Da li si naučio da budeš frizer? Ne. Ne, nije, naš inače salon nema, isključivo je kozmetički salon koji se bavi isključivo tretmanima lica. Ja konkretno vodim ceo posao. U prevodu, ja sam taj koji organizuje, pa tako nekako. A, molim vas, što ne kažeš. Da, i tako da se sad, ajde, kroz sve to ušao sam u celu tu priču, zanimam se, pokušavam da širim vidike što se tiče kozmetike i svega toga. Prekidam, pitala za kosu jer si uvek imao neke lude frizure, lude boje kose. Ona si nekako to doživela da si hteo da produžiš biznis u tom pravcu. Ne. Samo, čak šta više, u jednom trenutku mi je to palo na pamet, pošto sam otkrio negdje taj talenat da znam, ali mislim da nemam ja baš dovoljno živaca za to. Jel? Da, nisam nešto. Pa živce treba da imaju oni kojima radiš o glavi, ne ti. Ti samo to lindraš, završiš, znači... Pa nije to baš tako. Treba da glumiš psihijatra, ono kao. Dobro biti frizer. Ali sve u svemu, šta bih ti rekao, ne znam. Ovo sada trenutno u što sam uplovio, jako mi prija. Drugačije, i opet sam nekako ja, imam svu slobodu da prosto organizujem i radim stvari kako ja želim, kako ja hoću i kako ja vidim. Tako da, naravno, ono, prosto pružena mi je vrhunska prilika od strane stvarno jedne fenomenalne žene, tako da, eto. Koje tretmane lica ti radiš? Pošto su sada te metroseksualci su na ceni, muškarci koji vode računa sebe. Da, ja nikada u životu ništa nisam radio kao tih tretmana lica. Ne moraš mene da lažeš. Ne lažem. Ja samo ti kažem, znači kaži slobodno, neću da kažem niko. Do sada, do prvog puta, i sad sam otkrio da ima raznih stvari, ali ajde, kao da kažeš, mislim, još uvijek sam kao mlad, ali sad se, ono, kao bazirali smo se isključivo na tim nekim higijenskim tretmanima lica, čišćenje i tih stvari ostalih. Šta se radi sada u ovo vreme? Nisam mislila da si radio botox. Pa u ovo vreme sada to je definitivno, ono, mislim, ta hidratacija prosto je jako bitna sada, zato što prosto hladne vreme, koža se suši i tako dalje. Uticaj, tako da, hidratacija kože svakako, lica. Ultrazvučna špatula, šta još tu sve ima. Mikrodermoabrazije i svašta nešto. Nek slobodno dođu tamo kod mene na mom profilu, ajde sad da ne reklamiram, tako da sve će biti upućeni. Ali meni je to simpatično, ti sada ušao potpuno jedno novo polje. U novom pravcu, totalno nešto novo. I da li se u tom salonu sluša samo tvoja muzika ili dopuštaš i druge? U našem salonu se sluša, bilo je skoro neka mušterija, kaže, ali se ovdje pušta neka ćirilica, rekao ne. Kako si se ti preselio u Novi Sad? Ti si promenio svoj život, rekla bih, ne baš iz korena, ali dosta nekih ključnih tačaka se pomerilo. Pa, ali totalno sve što mi se desilo u zadnje vreme mi se desilo neplanirano. Ništa nisam planirao, sve se tako spontano desilo, kako je sa svom ovom situacijom koja je krenula tako, prosto i ti možeš da ideš dalje, možeš nešto da se dešava. Ja nisam lik ni tip koji će ono da pada u depresiju i sada kao da sedi kući i da čeka
neka ili da se vrati iz Crnu Goru. Ti možeš Koroni da kažeš da si ti video reality tamo je, znači sve što čudo neviđeno. Apsolutno i samo sam uzeo da na osnovu kompletnog iskustva sve što sam prošao, shvatio sam sve to život, sve to tako se neke stvari nameštaju. Misliš posle realitija ni korona ti teško pasti neće? Pa iskreno ti kažem, nije mi uopšte teško pali, nikad se u životu više ne bih vratio i nisam uopšte do njih kao ljudi. To kažu svi, to je vrlo interesantno za realitiju. Da, ali postoje oni ljudi koji se vrate, verujem i ja se ne bih vratio, znači ne znam koje para da mi se sada ponude. I šta prelomi, koliko je to para, to ti meni kažu. Pa, u mom slučaju to nisu bile pare. Prelom moj slučaj je bio više nadgradnja samo mene, moje kao ličnosti, kao mog imena i prezimena i onog čime se ja bavim. Dobro, znači sticanje veće prepoznatljivosti, šire prepoznatljivosti. Moje je to bio cilj, tako da i negde ja sam uspeo u tom cilju, samo što teško se održati, a sad na sve ovo je došlo opet ova situacija i onda prosto sada ne znam što će biti. Sva ušteđevina je potrošena. Vratili smo se na fabričko podešavanje, na nulu. Kaže mi, šta ti najviše nedostaje od prethodnog života, od svirki, od... Reality ne nedostaje. Ne, to mi ne. Pa nedostaje mi nastupi. Volim ja da radim, volim da pevam, to mi nedostaje. I skoro sam nešto pričao, kako si mi sad dala ovaj šlagvort, pa mi je zamisli, moj, mislim, jako dobar prijatelj i drug Miloš Marković, znaš, profesor od Čede Markovića, sin. Dobro. Negde skoro, pošto on priprema razne učesnike, ono i dalje za Zvezde Granda, vamo namo, kaže, što si ti opet ne prijaš za Zvezde Granda? Ja kažem, zamisli mene, da si ja opet prijavim. Čekaj, ali to sme? Pa ja i ne znam da li sme, ali u cijeli te priču, na konto toga šta mi nedostaje. Meni nedostaje ta vrsta ludila, adrenalina i kompletnog svega toga. Nedostaje ti stage, nedostaje ti... Da, da smišljam pravi stage, prava svetla, reflektori, znači da prosto da kreiraš ono nešto što... Čekaj, ti mi se sad stvarno prijavio, jel? Jao, pa to je on. Ne, to je bila zezancija. Ja sam njemu rekao da postoji samo jedna situacija koju bi se prijavio s maskom. Jel? Ali to bi jedino bilo interesantno. Maskom za koronu ili maskom nekom scenskim? Ne, baš kompletno maskom. Scenskom maskom da niko ne zna do kraja takmičenja. I sa tim realitijem gotovo. Ušlo u krv i sad je gotovo. Do kraja serijala da uopšte niko ne zna ko sam. To bi bilo interesantno. To je vrlo interesantno. A šta bi ti mama rekla na to? Da nisam normalna. Mislim što mi inače kaže svaki dan. Šta mama radi? Ali ja kažem, kad mi mama god kaže da ja nisam normalna, kažem pa nisi me džabe rodila. Misliš, sličan se sličnom radom. Pa se ne naljuti, mama, mi se šalimo sad. Pa ja se ne šalim. Izvini, ja se šalim. Ja poštujem gospođu Perović, moramo da ispoštujemo. I sad ono što je interesantno, ti i dva mama ste skrenuli pažnju javnosti na sebe upravo na taj način što ste obu jednom trenutku bili slične boje kose, ja mislim čak zajedno u realitiju. Da, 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 nju su ubacili meni u jednom trenutku, ali da, mislim, pa i mama je sama po sebi pojava ekstravagantna, provokativna žena i onda je ljudima... I ona se bavi muzikom koliko ja? Ne bavi se ona kao, mislim, kao pokušaj. Ne, ona je ono... Ja kažem da je, pošto nije imala mladost onda kad je valjda trebala, njena mladost je pukla posle 40. Tako da sada je ono u fazonu sve ono što nije iskoristila do 20. pošto je odgajala mene, jel, pa on rađali tako dalje. Sad je kao ono, ona se stalno suprotila, sad je moje vreme, kao i mene telo i dalje služi, sad ću ja kao još i dalje kao da se zezam. Pravo vreme je kada odlučimo da je pravo vreme. Apsolutno, ja se tu slažem. I onda ljudima je u stvari u cijeloj toj priči uvek bilo negde kao interesant ili ti bauk ili ne znam kako god to shvati, kao ja kao muškarac i odrasao kao osoba i kao imam mamu koja je totalno provokativna i koja je totalno u nekom svom svetu, a pritom kao meni to ne smete. I meni stvarno to ne smeta. I to kao ljudima kao šok. Bože, žena živi za sebe, ja živim za sebe. Ne znam što to ima meni da sve... To što je ona mene rodila, ja nju poštujem kao roditelje, kao što je ona mene poštuje kao sina. Sa koliko te rodila, kad kažeš da je mlada? Pa sam mlada, sa 18 godina. O, pa dobro, pa. Da. Zato ste vi tako nekako slične energije. I prosto, mislim, ja sam nekako odrastao od samog starta uz nju i ja je tako i doživljavam. Ja prvi forsiram ono kad je vidim da možda nekad padne ili nešto, znaš, ili kad vidim da se nešto gojila kao skoro. Bila je nešto sa malo goja, sam profesorama ženu, na što ličeš, ali vidiš, idi, skidi, prestani da jedeš. Bukvalno to bilo i onda je bilo... Znaš ti kako to jednoj majici teško pada? Evo meni, na primjer, kad neko kaže da se ugoj, može slobodno da se ispiši sa liste. Ali bolje ja da joj kažem, pa ja ću najiskreno da je kažem, ja to kažem za njeno dobro, da bi ona... Da bi te bolje ubila. Da ona prosto samo dođe do svesti trenutku. I poslušala me. I? I sad izgleda opet kao avion.
Znači, imaš mamu koja izgleda kao avion, što i nije teško ako je samo 18 godina starija od tebe. Da, tako. Neki budući planovi, neke buduće pesme, šta se dešava na tom polju i da li tu ima pomaka sa mrtve tačke? Trenutno, vidi, sve do ovog trenutka ja sam imao baš dobre planovi, sve to nekako bilo krenulo u dobrom pravcu. Život da, i onda se sada sve nešto izokrenulo i iskreno uopšte, zato kad sam ti rekao, više sad sam u fazonu da se povučem na neko vreme i ako se vratim, vratit ću se na neki svoj način i mislim da ću sigurno onda biti totalno drugačiji. I gledat ću čak i fizički da se izmeni. Jel tako? Ovo, da krenu sam malo teretanu. A, dobro, imamo sada, znači imamo razloga. Ovo, da, planiram kao malo da se ugojim. Tako da vidit ćemo šta će se dogoditi. Ništa, ja te želim puno uspeha u daljoj karijeri, bez obzira da li ćeš ostati u industriji zabave ili industriji lepote. Ideja za Zvezda Granda možda nije loša da ti budeš... Ma, šalio sam se. Ne, meni to vrlo interesantno zvuči. Što je najče bi ličilo na mene. To bi ličilo na tebe, mada, kako bih ti rekla, morao bi da kažeš negde, da upišeš ko si, šta si, zbog čega si došao i ako se maskiraš. Vidjet ćemo šta će biti. Ideja nije loša. Nadam se da su čuli svi koji treba da čuju. Nadam se da nisu. Kako bih ti rekla, neće niko da čuje sem tebe i mene. Slučajno nismo na televiziji. Hvala još jednom i vidimo se vrlo brzo. Hvala tebi stvarno na pozivu i Grand televiziji. I znam da žuriš na posao. Da, žurim na posao.